Albanski lobisti u Američkom kongresu traže od administracije budućeg predsjednika Josefa Bajdena da stegne obruč oko Srbije kako bi priznala lažnu državu Kosovo, odrekla se Republike Srpske jakih veza sa Rusijom. Ukoliko predsjednik Srbije Aleksandar Vučić to ne učini, Sjedinjene Američke Države bi trebalo da pomognu da na vlast u Srbiji dođe neko ko će to ispuniti. Kakve su ovo poruke iz Amerike i šta to sve znači i koliki su zapravo pritisci na predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sada, a koliko će tek biti u budućnosti? Ovoga jutra Nikola Šajnović, potpredsjednik Savezne vlade. Dobro jutro. Dobro jutro. Toma Fila, advokat. Dobro jutro. Dobro jutro. I Miloš Garić, urednik portala Kosovo Online. Miloše, dobro jutro. Dobro jutro. A pa kako poverenje kada je, na primjer, Evropska unija uopšte ne planira više da se širi? Imamo 100 proširenja Evropske unije. Da kažem, ja imam 79 godina. Ja i ne mislim da ću za mog života da bude to. Koliko dugo već slušate o toj Evropskoj uniji? Ceo život? Dajte Karadžića ulaziti u Evropu. Dajte Miloševića, već smo ušli u Evropu. Milošević je tačno. A pustite priče. To su bajke. Ono što mi mora da radimo i ono što mi nas trojice možda razgovaramo, to je šta sad da radimo. Pa šta sad? Šta sad kada se Prevučić iznese ultimatum? Evo sad ću da vam kažem. Ajde. Na suđenju, gde smo bili nas dvojice i drugi, mi smo čuli jedno svedočenje, vrlo zanimljivo, da je Madeleine Albright otišla kod Hillary Clinton, da je zamoli da kaže svom mužu da slučajno ne popuste pred Miloševićem, jer ona želi da bude Srbija bombardovana. Zašto ovo pričam? Zato što su oni iz faze političara ušli u lični obračun. A kad si ličan, nikad nisi objektiv. Šta mi hoćemo? Prvo da vidimo da idemo na groblja. Da nam ne skrnave spomenike, crkve. Ajde tako da se uspostavi poverenje. Ajde da ne uvodimo takse i gluposti. Ajde da se počne život neki, a onda da vidimo dalje. To je, stvarno tako mislim. Da je to jedini način. A onda, za 20-30 godina, kad vi budete u mojim godinu, a onda da vidimo šta će biti. Možda će nešto da se desi. Možda se ništa ne dogodi. Ma ne, ali ako budemo pojačavali veze... Da li mislite da će Madeleine Albright u slučaju da Biden zvanično postane predsjednik, dobiti neku funkciju? Ne. Ne, mislim, oni su stara garda. Ima i novi ljudi koji čekaju ta mesta. I tamo nije samo kod nas otimačina za mesta, nego ima i tamo. Aha, dobro. Tamo Grenela neće biti, a on je najbliži ovome što sam ja govorio. Da, Grenel je jedini izlazio sa tim nekim konkretnim predlozima za rešenje. Da, privredom. I on je, da, jeste. I on je iskinuo... prethodnika pre Hotija je bio Kurti. On je kaznio Kurtija zato što niti od ukine takse. A on je sa OVK, je krenuo obračun sa OVK. Da, jest. Obračun sa UČK, bolje rečeno, je njegov vodel. I zato su oni očišćeni i neće biti. I konačno je taj sud počeo da radi. Da, što se tiče Grenela i njegove uloge sada u ovim aktualnim dešavanjama prethodnih nekoliko meseci na Kosovu, sad smo mogli da čujemo baš juče, prekiče, pre nekoliko dana, da se u tom izveštaju koji je Evropski parlament dobio, koji je naručio vezano za plasiranje informacija na Balkanu, posebno lažnih vesti i ostalo, navodi tamo da je Grenel direktno uticao da se Albin Kurti smeni. Što smo negde i znali, manje više to je bilo negde poznata stvar. Ovde se pominje da je on upotrebio tu pretnju američku vezanu za povlačenje vojske sa Kosova, što je bilo negde u javnosti tokom leta se pominjalo baš u to vreme kada je Kurti bio premijer. I povlačenje para sa Kosova. Jeste, tako je, i ove projekte koje su oni očekivali da budu realizovani od američkog novca ove godine. I to je isto stalo. Nema dileme. Grenel je imao aktivan pristup i neke stvari je konkretno uspevao da menja i da utiče Kosovu, pokrenuo i taj dijalog na kraju krajeva i imali smo i Vašingtonski sporazum na kraju u septembru i to je jedan ogroman rezultat u odnosu na sve to što je prethodno bilo. Nije bilo ništa. Evropa u prethodnom periodu nije ništa uradila i postavlja se pitanje namera Evropske unije uopšte kakva je prema tom pitanju i da li uopšte oni žele da se to reši na pravi način i šta uopšte žele, pošto ne čujemo nikakvu konkretnu od njih
konkretan stav vezano za Kosovo. Osim da se prizna. Osim što Nemačka forsira tu svoju tezu staru da mora da se prihvati ova trenutna situacija i da Srbija to potpiše, što je naravno za nas neprihvatljivo i ne možemo uopšte na tu temu ni da razgovaramo na taj način kako to trenutno Evropska unija, zapravo Nemačka vidi. Ali ja sam hteo vezano za ovo što je glavna priča vezana za Madeleine Albright i za ovo što smo imali pre neki dan priliku da vidimo iz kongresa, iz spoljnopolitičkog odbora. Ja sam gledao baš taj snimak. I ne možete se nekako od utiska tog nekog skloniti da su ti ljudi zaista prevaziđeni, da su to sve što su rekli, ta mržnja s kojom i dalje nastupaju prema Srbiji, ta njihova zarobljenost u tom vremenu, oni još uvek žive u tim 90. godinama, zaista i taj Engel i Madeleine Albright. Doduše, tu smo imali priliku da slušamo i pojedine ljude koji su sada, da kažemo, u nekom aktivnom dobu, kao što je ovaj bugajski analitičar američki koji je tu na Balkanu i poznavalac prilika, koji se i oko Bosne i Hercegovine dosta bavi tim pitanjima Republike Srpske i ostalog. Ali zaista vi vidite da su to ljudi koje je pregazilo vreme i te njihove analize i pristup čitavoj priči je nešto što sigurno ne može da bude tako prihvaćeno. Kao spoljna politika Amerike. Tako je. Vremena su se promenila i ono što možemo da očekujemo je da sasvim sigurno Biden to čuje i to će nekakav utisak na njega ostvariti. On će imati to negde u glavi jer on je sastavni deo cele te priče. On je učestvovao u kreiranju politike američke prema Kosovu, tu nema dilema. Sad se postane pitanje da Biden danas nije isto što je bio Biden 90-ih godina. Šta očekujete ukoliko zvanično Biden bude postavljen na čelo Amerike? NATO nije ono što je bio. Oni su prevarili NATO, mnoge članice, pričajući to 2-3 dana, 4-5 dana ćemo obradujemo Srbe da se opameti nećem. I onda su tražili tepih bombi na Beograd. I kad je Črnomirdin rekao, bit ćete Beograd kao ploč, kad je pokazao na ovo. E, to vreme više neće biti. Jer bez obzira, ne znam da postoji već neka evropska zemlja koja bi stala iza bombardovanja Srbije u ovom momentu. A svega drugog se mi ne plašimo. Jasno. Sve ćemo da izdržimo. Navikli smo mi. Da. Znate, najveći kompliment kad smo imali one užasne sankcije. Ja odem u Hag. Ne zbog ranijeg nekog suđenja. I Nemac mi kaže, čestitam, tužilac, kolega Fila, jedino kaže, mi Nemci i vi Srbi možete ovo da izdržite. I ja zaboravim, rekao, pa šta ste vi Nemci da izdržali? Bože, kaže, pa nama su bili unutra. Da, vas su samo bombardovali. Znate koliko smo polnih bolesti, sestre su nam, aj. Nemo, rekao, hvala. Misli se, samo sam pomislio, ne daj Bože. Da. Zato i to pričam, to više neće biti. Toga više neće biti. Toga više neće biti. Kažete, gospodin Šešelj? Znate, sad je Savet bezbednosti, koliko god je relativiziran uticaj Ujedinjenih nacija, ali sada je tamo aktivna Rusija. Ja samo da podsjetim na stanje kad je Jelcinova Rusija glasala sve rezolucije protiv nas. I sudi, sve. Sve rezolucije su izglasane. Sankcije, Haag. Sve je protiv nas izglasano. U toj atmosferi i zapadne zemlje olako mogu da odluče. Sad, kad je to nezamisliva stvar, evo, videli ste rezoluciju o genocidu. Britanija je predložena. Nije prošla. A kamo li o vojnoj intervenciji? Znači, danas i Kina ovde u Evropi ima aktivan stav. I to je, znači, sad može Biden da bude kao čovek isti, sam on ne može da sprovodi istu politiku. Istu politiku ne može da sprovodi. Oni ovde, oni će morati... Zašto je Grenell, Trump su došli do nekih konkretnih ideja? Zato što su videli da ponavljanje priče 20 godina ne daje rešenje. A pošto život ne stoji, dok oni nemaju rešenja, ovde ulaze Rusija i Kina. Srbija se razvija i više nije izolovana zemlja koja može da radi šta hoće. Jasno. Znači, i zato mi svesni toga treba da jačamo svoju poziciju, jačamo svoje unutarnje jedinstvo, da budemo aktivni prema svemu što je dobro vezano za Kosovo.
prema svakoj pozitivnoj inicijativi. Zato taj mali Schengen toliko važan. Nije to baš bez podvodnih mina, može tu da bude raznih problema. Ali samo kad ništa ne radite, onda nemate problem. Znači, mi moramo da idemo u susret, da unapređujemo odnose sa Albanijom i Makedonijom i da tako zaokružujemo Kosovo pozitivnim odnosima. Da unapredimo, sad ćemo unaprediti odnose s Crnom Gorom. Mislite, posle dolaska Krivokapića? Naravno, i sad će to već biti potpuno drugi ambijent u odnosu samo na pre nekoliko meseci. Znači, sad neće moći neki novi predsednik Kosova da dođe u Podgoricu pa da nam odavde drži predavanje. Da. A i neće biti sve jedno i Makedoniji kako kad sa Srbijom gradi mali Schengen, kako će onda da je provocira sa Kosovom. To je jedna... Znači, treba praviti polako tu mrežu koja premrežava tu atmosferu u kojoj negativni faulovi koji će biti, ali postaju teži, ređi i na njih se lakše reaguje. E sad dolazimo... Gospodine Fila, vi ste želeli nešto da dodate, pa onda bih ja postavila pitanje. Ne, ja sam samo hteo da dodam. Da, poslednje što su nam Rusi uradili, odbili su da nam daju oružje. Mi nismo imali iz čega da pucamo. I to da se razumemo. Za 5-6 dana koliko je bilo? Ja, naravno. To je sad razlika. Mi smo sad dobili oružje od Putina. I to imamo. Znači, sve se razlikuje za celog jednog Putina. Putinom ili bez Putina. To je znači ogromna razlika. Jasno. E sad, stižemo do Republike Srpske, gde lobisti su rekli da ukoliko ne bude priznato Kosovo i ne bude puštena niz vodu, da kažem, Republika Srpska, da će oni organizovati onu silu da sruši Vučića, da dođe neki nov čovek koji će to da izvede. Moje pitanje je koliko će Dodik sada biti na udaru posle ustoličenja Bajdena? Isto je udar, i sad je bio na udaru. I sad je bio. Zapamtite nešto. Ja sam napisao knjigu 1995. i napisao sam 2015. I rekao sam šta će oni da traže. Šta? Evo, prvo da se obori Republika Srpska, a zatim tražit će za Sandžak autonomiju i tražit će za Vojvodinu konfederaciju. Federaciju, da bude federalna jedinica, ne bili mogli da je odvoje. I šta da ostane Beogradski pašaluk? Od prilike. I deo Niškog pašaluka. A onda, kao što se Makedoniji dešava, sada traže da istorija Makedonije bude bugarska, da je makedonski jezik bugarski i tako dalje. I sada u himni se pomije jedan cincerin. Ja sam, kao što znate, cincerin. Ponosan sam zbog toga. I tu guli. I sad gledaju da ne otpevaju tu strofu, jer ne mogu to Pitu Gulija, koji mi je i rođak inače dalje, da proglase za Bugarina. Ne može nikako. I sad ajde sklonimo to odatle iz pesme da se ne peva o njemu. Mislim, apsolutno. E sad pogledajte. Ali oni su taj Dejton i doneli. To sam sad drugo da kažem. Sada kad bude glasano za Srbije uđe, a ovi će tražiti, prebacimo malo granica ovam. Vratite nam ovaj Bugari, na primjer. Vratite nam Dimitrovgrad. Ovi, ne znam, dajte nam crkvu. Ili ne znam ovo, ne znam ono. Sve to treba da budemo spremni. Zato ih kažem da se nadam da ćete u mojim godinama vi da uđete u Evropu. Ajde, bar. Opet jedno 40 godina. Joj, najljepši magarče do zelene trave. Tačno tako. Bukvalno ta izreka. Ali ovo zbog nas treba. Te propise. Izvini što te prekidam. Ovi propisi koji se donose... Za ulazak u Evropsku uniju. To su dobri propisi za nas. Mi moramo da vršimo neku reviziju Ustava. To je sad novo došlo od vlade, inicijativa vlade. To je treba i o tome da se raspravi. Ali ne preambulu da slavim. Ja to neću glasati dok sam živ. Evo što je server rekao, da Dejton danas služi interesima etničkih pljačkaških barona, od kojih jedan naoružava svoju državicu za otcepljenje, drugi ga ohrabljuje, a treći se žali. Sjedinjene Američke Države bi trebalo da pritisnu Evropljane da sankcionišu one koji zagovaraju nezavisnost Republike Srpske, kao i dojačaju i premeste svoje trupe uz vidljivu podršku SAD-a u grad Brčko na severoistoku zemlje. Sever je otišao i korak dalje i pozvao zapadni faktor na intervenciju u slučaju Vučićeve neposlušnosti. Ovaj moment je vrlo važan. Sve što sam predložio bit će lakše ako Srbija pomogne. Ako Vučić nastavi da preferira autokratiju i svrstavanje sa Rusijom i Kinom, Evropljani i Amerikanci moraće da pronađu priliku da ubrzaju dan kada će Srbija biti predana stvarnoj demokratiji. Dakle, hoće da kažu da sad... Znači, da ubijemo Vučića. Da je najlakše.
Ne, ovo treba... Je li to poziv na eliminaciju predsjednika zemlje? I to čine neko i cijel svet sam, na primjer, čuti nove albanske opiste. Znate, jedna priča tamo... Daniel Server je čovjek koji je dokazani neprijatelj Srba posljednjih godina. Toliko puta on je na fakultetu univerzitetu Johns Hopkins u Americi, gdje je Madeleine Albright diplomirala politologiju. Tako da se oni jako dobro znaju. To je jedna grupa ljudi koja jako dugo deli mišljenja i gradi jednu svoju spoljno-političku strategiju ka Balkanu. Očigledno im je Balkan negde onako u žiži interesovanja čitavog života. Dobro, za Albright možemo da razumemo, pošto je vezana za ovaj prostor ovde i korenima svojima, Server je to očigledno ovako dobio po nekom zadatku i po nekom svom interesovanju iz nekog drugog razloga. U svakom slučaju, Server nije čovjek koji spada u prvu kategoriju uticajnih američkih analitičara, čija reč se preterano u Americi sluša i koji ima tu dozu autoriteta. On svoj autoritet, i ako ga ima, on ga svakodnevno i ruši tim izjavama koje daje, i vezano za Kosovo i Metohiju i vezano za Republiku Srpsku i za Bosnu i Hercegovinu. Toliko je prisutan u prištinskim medijima. U albanskim medijima je malte ne svakodnevno. Kad god im zatreba podrška, neka vrsta tumačenja nečega gde se oni sada ne osjećaju dobro iz raznoraznih razloga, oni zovu Servera da im Server te rane... Da im servira. Jeste. Tako da, on spada u tu zaista grupu ljudi čija težina nije toliko velika, ali koga treba saslušati i videti šta je to što se tamo kuva i u tim glavama, šta postoji sve u Americi među tim ljudima koji su na neki način, ajde da kažemo, kreatori te agresivne politike prema Balkanu. Mi moramo da imamo jednu stvar u vidu. Taj istorijski kontekst cele priče, opomenuli smo Balkan, kažemo Republika Srpska, zbog čega se ne dozvoljava. Ja sam kao mali još u osnovnoj školi, sećam se prve lekcije koje smo učili, pa sad kaže podela zapadno i istočno rimsko carstvo kada je bilo. Pa je ta granica išla, Limes je išao uz reku Drinu, pa je istočno carstvo ostalo desno, a zapadno carstvo je bilo od Drine na zapad. I sve što se iza toga dešavalo, tako je, i podela hrišćanske crkve koja je iza toga došla u tom raskolu, i sve što smo iza toga imali, mi moramo da budemo svesni da mi živimo na prostoru koji je na mestu gde se dve civilizacije sukobljavaju, i to baš negde po kičmi tog prostora na kome žive Srbi, na kome živi srpski narod na ovom prostoru. Nismo se usrećili zbog toga. I to je jedan fakat s kojim mi moramo da živimo i da računamo da se on prelama kroz sve najkrupnije događaje na ovom prostoru. I sada kada pričamo o Bosni i Republici Srpskoj, i mi sada znamo da je kroz čitavu istoriju srpski narod na tom prostoru tamo prisutan i živi. Ali imamo toliki otpor i toliko nam prete kada samo pomenemo da bi se Srbi sa te strane Drine i sa ove strane Drine ujedinili, da je to neverovatno. I znači, zaista vi onda dolazite u situaciju da zaista počnete da verujete i pravdate sve te teorije koje su na neki način se guraju u teorije zavere, da to negde, zaista je negde zapisano, da Srbi ne mogu da se ujedine sa one strane Drine, da oni ne mogu da budu zajedno. Da je Srbima negde onemogućeno da se spoje sa svojim narodom u Crnoj Gori. Da je Srbima previše da imaju Kosovo, jer je onda Srbija prejaka. Onda je Srbija preveliki igrač na Balkanu, na ovom prostoru, i ona kao takva pravi veliku smetnju, očigledno, tim zapadnim stratezima koji ništa drugo ne rade, nego razmišljaju o tome kako da kreiraju taj život tih nekih zemalja malih na Balkanu, kako bi ih svojim interesima podredili. I ništa više od toga. Ne vole oni više Albance od Srba. Ne vole da svoj lični interes, to je meni potpuno jasno. Oni jednostavno preko Albanaca ostvaruju neke svoje interese. Srbi smetaju iz ovih razloga o kojima smo sad pričali. To je sada... Koliko je sada, kada govorimo o Vučiću u cijeloj ovoj priči, pošto on je napadnut u ovom njihovom obraćanju, to je indirektna prijetnja čoveku koji je... A i Zoran Đinđić je bio omiljena ličnost dok nije pomenuo Kosovo. Sad sam htjela da vas pitam, šta su govorili Miloševiću, gospodine Šajinoviću, u to vreme? Da se posle vratimo na Dayton, ali samo da vam kažem. Znači, mi od kraja 80. godina vidimo plan raspada Jugoslavije, koji je u stvari aktiviran pod šifrom Jugoslavija posle Tita.
dugo je to pripremano. Taj plan je podrazumevao raspad Jugoslavije na 8 delova. Znači, ne na 6 republika, nego na 6 republika i 2 pokrajine. Zašto? Prva Jugoslavija je razbijana u Prvom svetskom ratu, druga u drugom, treća u Trećem svetskom ratu, koje nije obuhvatio velike sile jer imaju atomske bombe. Ali se pucalo, evo svuda danas se puca u Karabahu, u Ukrajini, Gruziji. Znači, taj rat je u kontinuitetu. Zapadno, centralno evropske sile, nemački pogled na istok, Drach nach Osten, kako oni kažu, podrazumeva segmentiranje srpskog korpusa u svim tim vremenima. Jer se beleži da je ujedinjeni srpski korpus ruski saveznik na Balkanu. A Nemaca više nema. I kad je carska Rusija, komunistička Rusija i kad je postkomunistička Rusija. To su te konstante koje nas uvek, kada se obrnuto desi, kada sa istoka, znači kad se raspada Austro-Ugarska, pa mi na talasu tih sila s istoka pokrijemo Jugoslaviju, dobro, onda imamo podršku. Ili kad Sovjetski savez dogura do Berlina, pa onda u leđa partizanskom pokretu mi opet dobijemo podršku Jugoslavije, obe ostaju. Kad sa zapada krene napad, rušenje Berlinskog zida, onda se ostvaruje logika segmentacije Jugoslavije i evo na tom smo polju i danas. Ali a samo su li ucenjivali Miloševića? Da. Jesu li ucenjivali Miloševića? Da li su ga ucenjivali? Da. Oni su mu pretili lično do toga, do otvorene pretnje, sklonite se ili ćemo bombardovati državu. 91. Sankcije, znate, ja sam učesnik mnogi od tih razgovora. Uz prve pretnje, već 91. počinje zveckanje oružjem, 92. ulazi 6. flota, onaj nosač aviona Saratoga, valjda smo ga svi zapamtili, ulazi u naše teritorijalne vode. A zašto ulazi nosač aviona? Da drži govor. Tačno. Nego nosi avione s bombama. Znači, te pretnje, one su sada verbalne. Ovi ljudi, ja se potpuno slažem sa kolegom, da to sad nisu izvršni ljudi. To znači, ali pretnja ostaje. Jer su oni od svih lidera, znači Milošević je rekao, ne napadaju oni Srbiju zbog Miloševića, nego Miloševića zbog Srbije. Jer Srbija je cilj. Tako je. Znači, šta je dokaz? Pa evo Miloševića nema. Ovaj, oni već, dalje napadaju. A oni dalje napadaju sa istim ciljem. Naravno. Znači, to je... I sad predsjedniku Vučiću ostaje težak zadatak taj zadatak sedi na onoj stolici na Andrićevom vencu. Koliko dođe tu, on dobije taj zadatak. Zavisi od čoveka kako će da ga nosi. Ali da ga izbegne, ne može. I ja mislim da ovo kako je on nosio ovih godina je savjet kako to treba dalje. Znači, a situacija će da se menja, bit će gorija i lošija i da se samo vratim na ilustraciju sa Daytonom. Ti ljudi kao serveri, to znači koji tu žive od crnih reči na naš račun, pa ih onda finansira lobby albanski i drugi, oni, znači, ne znam što uopšte drugo radi nego to, oni govore nešto što se neće desiti zbog Amerikanaca. Da vas podsjetim, Dayton je korak 2. Korak 1 koji se desio od 1994. godine je formiranje Federacije BiH. Takozvani Vašingtonski sporazum. Aliju i Tuđmana su doveli zajedno. Muslimani i Hrvati koji su do tada ratovali međusobno u Bosni, oni su objedinjeni, stavljeni pod jednu komandu, stavljeni znači štab na ostrvu Brač, 6 američkih generala i rečeno im je tako ćete moći da pobedite Srbe sa Hrvatskom državom zajedno. Ali u tome sporazumu Federacija BiH je napravljena sa 10 kantona. Znači, pa onda, znači da bude dvoglavo odlučivanje, mora konsenzusom da se odluči. Jasno. U 10 kantona 10 puta. Pa 11. put na nivou federacije, Hrvatsko-muslimanska, znači koalicija mora da izglasa jedinstvenu odluku. Onda je došao Dayton korak 2. Mi smo se, da budem iskren, bojali da će tih 10 kantona sad da proširaju na Republiku Srpsku. Nisu. Znači već je to negde u početkom 90. godine bilo očigledno da Republika Srpska ostaje. Znači,
Hrvatsko-muslimanski korpus mora da napravi da se konsenzus, pa da onda dođe još jednom na konsenzus sa Srbima, ta troglava. To je američki projekt. Znači, suprotno tome je unitarna Bosna. Unitarna Bosna se nije desila jer to Amerikanci nisu. Koliko god da su oni verbalno podržavali muslimane, ali oni su napisali Vašingtonski sporazum, oni su napisali Dayton. Milošević je ulogu u Daytonu jer je shvatio kako se dobija, šta srpski narod dobija time. I zalegao potpuno za to. Ali nije ga on napisao, nego su ga napisali Amerikanci, interesi Amerikanaca, koji su tada bili protiv stvaranja unutarnje Bosne zbog jačanja, prevelikog jačanja islamskog faktora, i interesi stoje i danas. I sav ovaj verbalizam i priča to neće rasklimati. I drugo, ko sad može da kaže, aj sad dođite sutra Dayton 2, molim. Dayton su potpisale sve velike sile. Gde sad da se menja? Znači kako? Ko to sad može jednostrano? Dayton je verifikovan rezolucijom Saveta bezbednosti. Tako je. Čak je, znači i nejaka Rusija to verifikovala. A ko će sada? Možda bi mogao u kontekstu jedne cele priče na Balkanu, na ovom prostoru, ako bi se nova potpuno mapa pravila neka. Ali svi mora da se složi. Pa da se svi slože, pa da to bude u sklopu Kosova, Crne Gore, Bosna, Makedonija. To bi trebalo, da se to uradi u miru, trebalo bi mnogo truda i dobre volje. Treba puno vremena i da, tako i... Mnogo truda i dobre volje. Jer druga alternativa je da se, kad se to prepakuje, da dođe do sukoba. A mislite da možda i do ratnih sukoba ili ne? Pa ja mislim da ne može, jer valjda su svi suviše dobro platili u ovoj generaciji ta iskustva. I ta ravnoteža velikih sila koja se ponovo uspostavila, ona je sačuvala bivšu Jugoslaviju veliku od unutarnjih sukoba. Znači, nisu ni tada Slovenci i Hrvati bili za Jugoslaviju. Samo pod onaj položaj Jugoslavije i Tita je omogućava to stoji potisno. Evo šta je rekla Marija Zaharova, portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova. Skrenula je pažnju na, kako je navela, pojačane napore na promociju koncepta Velike Albanije i poručila da Rusija poziva Evropsku uniju kao posrednicu u pregovorima Beograda i Prištine da izvrši pritisak da se poštuju postignuti sporazumi o pitanju Kosova i Metohije. Pa to je opet priča. Jer ta Velika Albanija, Je li to projekat? Možda albanski jeste. Albanski jeste, sigurno. Ali bez Rusije sad, opet, ovo što je rekao Šajnović, gospodin Šajnović, moj prijatelj inače, nije važno. Kako je kipa jutro? Razlika je, ne, u odnosu na prošlo, kad je Djeftović kačao sakovno, jer nismo. Ovaj, to što je rekao, mi razlikuje se Rusije za jednog Putina. Dobro. I svet se razlikuje za jednog Putina. I... Kineze, koji više nisu samo uzdržani, nego imaju svoje mišljenje. Zato ne može projekat Velike Albanije da se realizuje. Jer četiri države treba da čače. Ne samo Srbiju, nego i Crnu Goru i Makedoniju. Ako dozvole stvaranje Velike Albanije, onda bi u tom nekakvom paketu jedina bila mogućnost da se pravi Velika Srbija. Jer u suprotnom imamo rat. Ili imamo opet čudo neko. Ne postoji treća. Znate šta ja mislim? Da, da bi mogli da se pravi Velika Srbija. Zato sam rekao četvrte države. Znači i muslimani treba i Hrvati. Srbi i Albanci kao dva najveća naroda na Balkanu, definitivno, i nekako ključ između nas, ako se napravi mir i nekakav dogovor, onda je to definitivno mir na Balkanu. Ja mislim da oko toga nema dileme. Da li ti misliš da ti Hrvati hoće Srbe na granicu? Pa sad o tome se radi. Da li će to ikad neko da se dozvoli spolja? Da li će to strani faktori koji utiču i koji odlučuju o tome da dozvole? Jer onda bi se zaista trajni mir napravio ako bi se Srbi i Albanci na neki način dogovorili. A mi smo imali pre neki dan da kaže... Da Miroslav Lajčak kaže... Da, to mi je sad palo napred dok ovo govorim. Lajčak je izgovorio pre nekoliko dana u intervju za jednom od albanskih listova da ne može čak da se prihvati bilo kakav dogovor između Srba i Albanaca. Ono što su u prethodnom periodu govorili da im je bitno da šta god da se dogovore Srbi i Albanci, oni prihvataju. I kao to je bila neka teza Evropske unije pa i Amerike. A sada on kaže da ne može bilo koji dogovor Srba i Albanaca, nego to mora da prođe kroz provjeru svih zemalja Evropske unije
da one se prema tome postave i da kažu šta imaju, pa tek onda, znači, šta to znači? Pa da je sa njihove strane u stvari glavni problem i da mi od Evropske unije konstantno dobijamo i od tih zemalja zapadnog sveta glavni problem vezano za naše odnose na Balkanu. Jer oni to gledaju kroz svoje interese. Isključivo kroz svoje interese. Njihov interes je prevashodno da sklone Rusiju i Kinu. I da energetski mi prebacimo se kod njih i tako. To je njihov interes. Kad bi mi sad sutra ukinuli diplomatske odnose sa Kinom i Rusijom, oterali ambasadore, ponašali se idiotski. A to znači, ako mir na Balkanu, onda Srbija, koja je tu jak faktor na Balkanu, predstavlja produženu ruku Rusije i onda je to problem. Znate, šta je najgore? Najgore je što velike sile u tenziji vide svoju šansu. Velikim silama nije interes, niti prioritetni cilj mir na Balkanu. Velike sile se gledaju međusobno. One se ne dogovaraju s nama, one se ravnotežu međusobno uspostavljaju. I između tih sila je zona frikcije, gde je zona dodirivanja. Pogotovo što je raspad Sovjetskog saveza je doveo da je NATO preskočio Balkan i ušao u Bugarsku i Rumuniju i izašao na Crno more. Danas je, znači, granica među velikih sila je bila u Berlinu, sad je granica u Crnom moru. A mi smo ostali u pozadini. Oni su polako šrafirali jednu po jednu državu i ostali smo mi, Republika Srpska. I ono što je, ja mislim... Dobro, Bugarska je uvijek bila saveznik Nemačkoj, mislim, istorijski saveznik. Nije čudno da su njima otvorili vrata. Hoćete da kažete suštinski kopita žabe kad se bara zakopava? Znači, hoće buldožeri zakopa žabu? Znači, mi... Sigurno. Dobro, to jeste važno. Mi treba da... U ovoj situaciji, znači, kad govorimo o Velikoj Albaniji, znate, to što je Amerika naterala Makedoniju da napravi ovakvu političku strukturu u kojoj je albanski korpus ravnopravan i on je kontrolni faktor kako funkcioniše država Makedonije. Taj korpus će ostati u Makedoniji. Jer je on kontrolni faktor. Znači, Albanci sa Kosova ili Kosovo su kontrolni faktor za kontrolisanje Srbije i za pritisak na Srbiju, plus vojni faktor, a to je da albanski faktor se iskoristi, da NATO sedne u Bonstil i da bude sa ove strane prokletija. Jer sam NATO s one strane prokletija je manje. I ne zaboravi, mlada su nacija, odlični za topovsku hranu, da sutra ratuju, da idu oni od 20, a mi imamo prosječnu starost oko 60 godina, nismo više za rat. Znam. Ali ovi jesu. A kada govorimo, dobro, ali ako suditi prema lekarima i prema, u stvari ne, prema, gospodin Gates, Bill Gates je izjavio da u 21. veku u budućnosti više se neće ratovati projektilima i raketama, nego mikrobima. Uvijek pešadije. Mora pešadije da zauzme nekog. Ali u ovom trenutku je više od 300.000 američkih vojnika širom sveta. U 170 zemalja. Znači, najviše ih dobro ima u Japanu, 60.000, ne znam, u Koreji 30.000. Sad se povlače, navodno, sa Bliskog istoka, u Iraku ih je negde 4-5.000, Afganistan isto 5-6.000, pod firmom nekog izlaska iz tih zemalja, ali to se nikako ne dešava. Niti će se verovatno desiti, Trump je o tome govorio, ali će ta priča ostati. Neće se oni povlačiti iz milion razloga svojih koji imaju da ostanu na tom prostoru i stalno se razmišlja o nekim novim sukobima. Stalno je nekakva tenzija sa Iranom, vi vidite. Zato se iz Iraka neće povući, zato što se plaše iranske snage i onoga što bi Iran u tom trenutku mogao na tom prostoru da uradi. Sad je ubistvo iranskog naučnika, tako je, Fahrizadeh. U Evropi i američkih vojnika, ja ne znam, desetine hiljada su tu oko nas. U svakom ratu, na kraju ulazi pešadija da zauzme teritoriju. Tako da što se toga tiče, rat je uvek opcija i on traje neprekidno. Bez toga ne vredi. Nije ni stao. E sad, vratila bi se na žutu kuću. Spomenuli smo projekat Velike Albanije, koja je albanski projekat. Da li se zbog toga negdje i ćuti o žutoj kući u optužnici? Spominju se zastave na teritoriji Kosova i Metohije, a niko da spomene žutu kuću. Ja mislim da oni neće optužiti nikad za žutu. Neće nikad za žutu. Evo je moje mišljenje.
Verovatno pipci te priče vuku na razne adrese koje su, koje ne bi trebale da se otvaraju, jer znate, morate da dođete dotle, pa morali bi da saznamo gde su organi otišli. Znate, ako bi se sad ustanovilo da su tamo zaista vađeni organi, kao što ima gomila je bila dokaz za to, pa su uništeni, vi bi onda u dalje istrazi morali kažete gde je to otišlo. Ko je to radio? Ko su sve bili uključeni ljudi u tu priču? Kako je moglo sa albanskog aerodroma da to leti avionima, a da ne znaju mnoge strane službe koje su morale o tome da znaju? Da se mi nešto razumemo. Znači, to su... Tada kad je bila priča o žutoj kući. Dobro. U Beogradu su dve klinike postojale koje su mogle da vrše transplantaciju organa. Dve u Srbiji. Nijedna u Albani. Znači, ovo što kaže kolega. Morao je neko iza zapada da dođe da to organizuje. To nije presađivanje šljive, izvuci šljivu iz Kosova pa zasadi u Beogradu. To treba, to je visoka tehnologija rada, visoka medicina je to. Slavko Nikić kaže da su oni samo tu čuvani u kući, a da je transplantacija vršena na severu Albanije. Nije rađena transplantacija, vađeni su organi i prebacivanje organa. Vađenje organa, pardon. A organi su prodavani po Americi. Tako je. Tako je. A jasno. Da su oni samo čuvani na teritoriji Kosova. Vi ste imali posle rata aferu u Prištini sa klinikom privatnom, gde su pohapšeni tamo neki ljudi na kraju posle istrage koja je dugo trajala, gde je bilo dokazano da su, to je bilo u sprezi sa nekim turskim lekarima, krenulo je iz ugla ruski građani koji su bili u to uključeni, koji su bili u toj priči oštećeni. I onda se otvorila jedna afera koja je bila jeziva, a koja je direktnu vezu imala sa pričom o žutoj kući. Zapravo, kad kažemo žuta kuća, to je više lokacija u Albaniji, nije to samo žuta kuća, nego to zvuči ovako. Interesantno kada kažemo žuta kuća, ali to je više kampova gde se to dešavalo i gde je lekar koji je radio tada u štabu kod Tačija bio posle u ovoj prištinskoj klinici jedan od ljudi koji su držali tu kliniku. I znate, tako da kada imate te događaje koji su usledili iza, pa kako onda da ne pomišljamo da se to zaista stvarno dešavalo tokom rata, ako se u vreme mira, kada su dole bile strane trupe već na Kosovu, međunarodna zajednica je prisutna, pred očima svih njih se dešavaju ovakve stvari. Znate, to se malo previđa u ovom nekom delu priče, ali dobro, toliko toga je ostalo neotkriveno, verovatno nećemo doći do istine potpuno. A vidjet ćemo i kako će proći Tači. Znači, ako ga pusti iz pritvora, ništa od toga. Ako ga pusti iz pritvora, ništa. Ništa od toga. Znate, taj novi sud, sve je to deo... Znači, ja sam bio u Hagu kad je doveden Haredinaj. Dobro. Pa su ga pustili jer je bila izborna kampanja i on iz Haga kao optuženi ratni zločinac pušten na Kosovo da vodi izbornu kampanju za svoje izbore, pa je onda vraćen u Hag ponovo, pa je oslobođen, pa je pušten, pa je posle opet vraćen, što je sve bilo u vezi sa aktualnom političkom situacijom na Kosovu. I sad da se vratim na ovaj novi sud. Ovaj novi sud, kao i svi drugi sudovi, su kontrolisani tužilaštvom. Sud je izdejstvovala Evropska unija, a tužilac je čitao vreme Amerikana. Ovo je treći ili četiri. Znači, ovaj sadašnji prvi tužilac, drugi tužilac, ovo je treći tužilac. Svi su Amerikanci. Znači, cela Evropa napravi sud, pa nema jednog svog tužioca. Da. Nego tužilac mora da bude Amerikanac. Sud će suditi samo ono što on tuži. I on kontroliše situaciju. Zato ja mislim da je njihova ideja ovakva, da optuživanjem ovih Tačija, Veselija i te vrhuške OVK, oni postižu dva cilja. Jedno je, eto, naravno, navodno poravnavaju pravdu da odgovaraju i drugi, a glavni cilj je da se ratna struktura albanska skloni sa političke scene. Pa potrošeni su, odradili su svoj posao. Jer, znači, oni su njih koristili 20 godina. Jesu. Nažalost, oni su pustili koren. Polako nastaje druga generacija. A oni ne dozvoljavaju da se... A oni hoće to da promene i zato su ih sad tamo poslali. Imam jedan detalj koji je možda važan. Video sam baš od Kosovo online.
spisak advokata Tačijevi. E, i koliko para? Jedno su pare. Da. Pare su, što se tiče Tačija, za naše pojme, neograničen faktor. On lično možda plati koliko hoćeš, a pogotovo Albanci. Albanci su plaćali i svoje koji su tamo bili. Samo smo mi imali ignoranciju države Srbije. Hrvati su plaćali svoje građane. Svi živi osim nas. Znači, ovo samo hoću da kažem. Među tim advokatima, znači ima ih pet, slučajno kao pod nekom tačkom 3 da se manje vidi, piše ime Pierre Richard Prosper. Pierre Richard Prosper je 2001. druge, u vreme kad smo mi odlazili u Hag, bio američki ambasador za ratne zločine. On je vodio slučaj u Ruandi. On je dolazio ovde, ucenjivo nas, razgovarao sa pokojnim Ojdanićem i tražio od njega da svedoči protiv Miloševića, pa će mu ukinuti optužnicu. Pa on nije tužilac, on nije sudija. Ko je on da nudi... ovo ću te tužiti, ovo ću te osloboditi. Znači, na šta to... E, taj čovek je sada... Branilac Tačiju. Jedan od branilaca Tačije. Ja mislim da je to rezultat Tačije neposredno pre odlaska u Hag bio u vašem... Da. I tamo je... Tamo su mu rekli ne možemo da te oslobodimo. Da te poštedimo. Ali ćemo ti dati zaštitu, dati ćemo ti advokata i evo Richarda Prospera koji se... bavio borbom protiv zločina, nelogično je da se on pojavi u odbrani za ratni zločin. Kao što je 20 miliona evra dato na advokate Tačijeva? Nema koliko hoćeš. Ne, Priština je budžet odvojila 20 miliona evra za sve ukupno optužene, pošto ima tu dosta njih i vjerojatno će biti još poznanje. Ali to je neznatna cifra. 20 miliona iz budžeta, ali vjerojatno će biti tu... Ja znam što pitate, američki... advokati kako naplaćaju, tako da to je 20 miliona puta 10. Skoro se ljutio nešto njemu bilo isplaćeno. Ono što je važno za taj sud i za tu optužnicu, pošto je izašla optužnica, pročitao sam je, ono što mi treba da znamo i što se razlikuje od svih haških optužnica za rukovodeće ljude, ne za neke pojedince izvršioce. Ovde su oni optuženi za zločine koje su lično počinili. I gde su komandovali i rukovodili, ali ne samo po komandnoj odgovornosti, nego za lično činjenje, za lično prisustvo. Gde su prisustvali, gde su naređivali poimenice. To je jedna važna stvar koju mi kad govorimo sada, može sud sutra i da ih oslobodi, mogu Amerikanci da ukinu sud, samo te činjenice više nikad neće nestati. Zato što u optužnici pišu činjenice, pišu imena žrtava, pišu imena svedoka. I to je jedna tekovina koja pokazuje prirodu OVK. Dobro, to je zaštićeno da ne možeš da pročitaš, ali ispod onog brisanog postoji ime. Da, da, postoji. Znači, tako da je, za nas je važno da se vidi da mi kad smo pokrenuli naše akcije protiv OVK 98. nismo to pokrenuli zato što smo mrzili Albance, nego smo pokrenuli protiv tih dela. U ovoj optužnici su dela iz 98. od maja meseca. Haradinaj i Limaj. Preramuje. Haradinaj i Limaj od maja meseca 98. 98. imaju logore. Ne zato što ja to kažem, nego su logori dokazani još u Haradinajevom slučaju. Logore za ubijanje ljudi. Logore u kojima su Srbi i Albanci. I taj faktor Albanci pokazuje sad, ovaj ih je tužilac optužio za zločinački poduhvat za nasilno ovladavanje Kosovom. I to ne samo protiv srpske države, nego i protiv Albanaca koji su imali drugačije političke stavove. Jer većina su Albanci. Ne samo protiv onih Albanaca, kako mi često mislimo, koji su sarađivali sa Srbijom. Ne samo protiv njih, nego protiv rugovinih Albanaca. Oni su žrtve. Koji su politički drugačije mislili od njih. Naravno, znači... Ovih dana se svakodnevno otvara po jedan ili dva slučaja u štampi u medijima albanskim gde se... Šta će, nažalost... Iz logora. Rugovine stranke. Šta će, nažalost, u suđenju da se pokaže Srbi kao žrtve će u ovom
u ovom suđenju manje da se vide zato što Srba nema preživelih među onima koji su dovedeni u albanske logore. A Albanaca ima preživelih. Kojih? Pa oni koji su iz velikih porodica i koji imaju leđa, da tako kažem, da se suprostavi, da svedoče. Ili koji su platili. Iz osvete. Ili su platili da se izvuku. Znači, tako da će sad, oni će svedočiti, naravno Srbi će svedočiti zato što su svedoci otmica. Zato što poznaju one koji su im oteli njihove najdraže, pa onda će to da bude, oni će izaći. I ja stalno ponavljam šta mi sada treba da radimo, pored svega ovoga što to pratimo i čitamo i govorimo. Treba da ohrabrujemo žrtve da svedoče. I zato. To treba da bude nacionalni pokret ovog momenta. Da ohrabrimo ljude da govore, da svedoče, da svoj bol i patnju saopšte. Da li će to taj sud sutra sve da presudi? Nisam siguran, ali dokumentacija će ostati. I istina će ostati zapisana. Što nas dovodi do mog govora juče, ja sam i narodni poslanik. Jasno. Juče ujutru. Sam govorio, imate danas u politici i vrlo manje drugde. Ja sam upravo tražio da Skupština Srbije jednom mesečno, ajde reku i dvomesečno, ima tačku o Kosovu, da se upoznaju poslanici, ne preko televizije, ko ovo što sad slušaju, ko nas sluša, sluša, nego da mi vidimo kakva je saradnja sa tim tužiocem. I Clint Williamson, koji je proveravao Marfil nalaz, isto je bio Amerikanac. Dakle, i Amerikanci su i financijeri i tužioci. E sad, ako mi budemo, imamo mi odbor za Kosovo u Skupštini, Drecun je tamo, to znate dobro. I on je sarađivo sa njim. Misli sarađivo. Kontaktirao je sa njim. Da ne bude sarađivo u negativnom smislu. Znači, mi moramo da imamo stalno da bi tako tom odlukom Skupštine ohrabrili žrtve, svedoke da se javljaju. Da shvate da im se ova zemlja brine o njima. Jasno. Međutim, ja to što sam rekao, ja mislim da... To je neophodno, to je pravo, gospodin Fila, potpuno. Ali evo, ja bih sad vratio samo na početak priču, baš vezano za sve ovo. Sve ovo što smo imali u kongresu američkom pre neki dan, i ovo što je rekla Madeleine Albright, što je rekao Server i Engel, i svi oni, pa se uključio i budući predsednik tog komiteta za spoljne poslove, Gregory Mix, koji je iz te jedne ekipe isto demokratske stranke, pa levo krilo onako. Doduše, on je potpisao pismo podrške kada su Rexu Tillersonu pre 2-3 godine slali američki guverneri. On je bio među potpisnicima gde se o Srbiji govorilo na jedan pristojan način i korektan način i tražila podrška Amerike Srbiji. Tako da treba možda i tu videti neki novi vetar koji može da duva. Iako je on veliki prijatelj sa Engelom, da se tu ne bi bilo zabune nikakve. Ali tu možemo da uvežemo i da kažemo da su verovatno iz tih razloga nervozni. I Madeleine Albright i Engel i svi oni kada vide da se ta priča koju su oni gradili sa OVK i sa Tačijem sada potpuno zaljuljala i kada sve one teze koje su oni forsirali krajem 90. godina više ne mogu da piju vodu, više ne stoji. Ta Madeleine Albright koja je pokazala jezivu mržnju koja je dalje pokazuje prema Srbima, to je sada već njena frustracija očigledno i neka njena lična, neki njen lični animozitet kada izgovorite za neki narod da su to odvratni Srbi. Pa to je strašno. A ona je to izgovorila više puta. I u Americi, i u Češkoj, i u Pragu. E sad se postavlja pitanje. Gospodin Šajnović je rekao da su pretnje Miloševiću bile totalno ličnog karaktera. Verovatno su mu i za porodicu pretili. U kom smeru mislite da je to bilo? Ne, ali njemu su pretili ili ćete napustiti položaj. Dobro. Ili ćete biti smenjeni. Dobro. Naći ćemo druge, isto to što piše tu sada. Dobro. Znači, pod vidom demokratije. Aha. Znači, pod vidom demokratije napadnut Irak. Tako, pod vidom demokratije je bila srbijanđa operacija na Srbiji. Znate, na Srbijom. Ali, samo da vas pitam, znate zašto, to hoću sada da napravimo paralelu sa Vučićem. Očekujete li lične pretnje Vučiću i koje vrste? Znači, ja očekujem, ako
ti pritisci počeli da jačaju. Dobro. Po matrici koja je već poznata, ovde bi bilo, otvorilo bi se pitanje položaja opozicije, stanje demokratije, stanje u medijima i tako da bome, znači financije. U kom smislu financije? Ne, uskraćuju kredite. Ne, Tanja Fajon. Tanja Fajon je druga liga, nego javlja se odmah OEBS. Dobro. Koji mi sada imamo korektne odnose, nemamo problem. Vi, znači, vratite malo film unazad pa ćete videti da u ranija vremena su ti ambasadori OEBS-a ovde bili glavni, sve se to se pitalo, znači, kod njih je odlazilo se na... Znači, pritisci počinju prvo tako, onda bi mogli da krenu na finansijske, na kredite i ostalo, ali ja mislim da se to sad neće tim redom događati zato što bi to stvaralo uticaj da dalje ovde jačaju Rusije i Kine, što je suprotno. Ako oni ne daju kredit, ne znači da mi nećemo dobiti kredit. Možemo s ruske i kineske strane. Znači, pa je dobro. Oni nam nisu dali ni za... Evo sad, za prvi autoput su se uključili, a šta je s ovim drugima? I da se nisu uključili, bi taj autoput napravili s Kinezima. Znači, zato je to drugačija situacija. I zato mi o svemu tome treba da brinemo. Nikako nisam za podcenjivanje, nisu to devojčice što kažu neiskusne. Znači, to je ozbiljna stvar, ali ne treba da padamo u paniku niti da vučemo brzoplete poteze, jer nije ista situacija. Kao ranije. I ako istim tim pute budu krenuli, oni će raditi suprotno njihovim interesima. Da. Približit će nas Kini Rusi. Tako je. Da, Madeleine Albright je čak izgovorila, ako sam dobro zapamtio, stvari koje su još ovako, da kažemo, perfidnije u celoj priči, jer je rekla treba vidjeti s Vučićem da li to može da se napravi taj pritisak i kako će onda reagovati. Ako ne, postoji u Srbiji neko ko će da odradi taj posao možda. Ima onih koji su nezadovoljni tim našim odnosom prema Rusiji, prema Kini, prema Zapadu, pa bi možda oni bili raspoloženi. E, ta naša priča o tim našim unutrašnjim problemima, gde imamo, uvek imamo jednu grupu ljudi koja je spremna da uradi svašta... Pa to je taj autošovinizam koji je u Srbiji prisutan, nažalost, dugo. I ja ću se tu sad podsjetiti, možda vi to bolje znate, ali pazite, mi to baštinimo mnogo davno. 1945. godina formira se Komunistička partija Srbije. Blagoje Nešković izlazi i kaže da će prvi zadatak komunista Srbije biti obračun sa srpskim faktorom, srpskim hegemonizmom, velikosrpskim šovinizmom i ostalim stvarima. Znači, Srbin, srpski komunista, izlazi i najavljuje jednu tragediju koja će se kasnije kroz decenije provlačiti kao usud srpskog naroda. Nažalost, moramo toga da budemo svesni. Mi imamo baštinike toga dan danas u Srbiji. A jedan vrlo poznati... Koji će da pljunu na svoju državu uvek. Zarad nečega. Jel rekao u Skupštini Srbije? Neću da vam kažem ime. Jedva sam se pomirio s tim. Jedva sam. Da, to su strašne stvari. Ostavite mene za predsednika, ja ću da potpišem nezavisno Kosovo. Pa me posle smenite. Da, da, ima ljudi koji će to da izgovore bez problema. I da budu najveći kritičari svega, a da zapravo nude sebe da rade najprljavije stvari. Dakle, postoji među Srbima oni koji će da odrade taj, da kažem, prljav posao za Zapad, za Ameriku. Nije nijedan Hrvat, svedočio protiv Hrvata. Nijedan Šiptar protiv Šiptara. A milion Srba protiv nas. Šta je to tako prokleto? Mi smo takav narod. Zašto je Srbi Srbinu vuk? Ima jedna crna anegdota. Kaže, šta rade Srbi posle rata? Žure da se osvete svojima. Znači, iz te istorije mi treba da izvučemo pouku. Tako je. Da državne interese držimo visoko ispred sebe. Ovo nije sitno političko pitanje, niti pitanje za izborne teme. Mi bi morali da imamo potpuno jasan konsenzus, zato što će druga strana uvek računati s našim slabostima. Kako to narod kaže, sipaće nam so. Mi se nudimo. Sipaće nam so na ranu. Ali opozicija nije rekla, ova opozicija koja ima kakva je, takva je, nisu rekli da će priznati Kosovo. Nisu. Ne, mi ćemo... Sad se ne treba to vas pitati. Ovo mogu da bude alternativa Vučiću od strane Zapada da prizna Kosovo. Ja ne znam nijednog.
Đilas? Ne, ne, ne. Ne. Ne znam da li sam Čeda rekao da bi... Ne, znači... Čeda? Da, nisam teo da kažem ime. Ali... Dobro, rekao je čovjek to javno više... Pa, rekao je javno neće. Ja sam se sad za Kosovo da je to gotovo. Alternativu Miloševiću... Da, da, da. Alternativu Miloševiću je Zapad gradio 10 godina. I to ne samo politički, nego pritiscima, ratovima, bombardovanjima, ucenama, sankcijama. Pa, posle rata, koje je Milošević preživeo, je na kraju napravio štab u Budimpešti sa bivšim ambasadorom Montgomeryom na čelu i sa 200 miliona dolara. Soroševi para. Znači, ta alternativa se u Srbiji može napraviti, ali ne može lako i ne može danas. Znači, danas su drugi uslovi. Ovo nije Srbija koja je izašla iz bombardovanja, iz ratova i sankcija. Ovo je mnogo stabilnija država. I zato mi treba tu stabilnost da čuvamo. Ona je garant naše slobode. I ne zaboravite... Da zaključimo? Da zaključimo još nešto. Sada, blaženo počivši, patrijarh Irinej će ući u istoriju zbog dva ne. Jedno je ne rekao... Nema podele Kosova i nema priznanja Kosova. I tad je objasnio. Mi smo svi uticali na njega, među njima i ja. Ali, naravno, to i sad i mislim. Mogu da ti otmu nešto. Kad ti otmu, uvek možeš da se nadaš da će nekad da ti se vrati ili nikad. Ali ako nešto daš, onda ne možeš da tražiš nazad. Tačno. O tome će biti upamćen više nego po hramu Svetog Save, koje je njegovo mudroće napravio, je da je bilo po mozgovima ovih iz opozicije. Odavde mi još 50 godina ne bi bio sad završen. Gariću. Već sam mišljam da se vratim na početak opet priče, na onaj period, na onaj period kada je... Pa bit će pritisak, tu nema dileme nikakve. Tu nema šta. Samo mi smo pokazali i on je pokazao čovjek da na te pritiske zna da reaguje kako treba. Ali ono što je, eto, negdje za kraj možda... Da ponovimo, to što je bilo 90. godina i raspad zemlje i oduzimanje Kosova, ulazak NATO trupa, bombardovanje i sve to je bilo u jednom potpuno drugom istorijskom i geopolitičkom kontekstu tadašnjeg sveta. Bill Clinton, koji je bio tada predsjednik, koji je o Balkanu učio iz knjige Roberta Kaplana, Balkanski duhovi, gdje je tamo čitao nekim jezivim Srbima koji ne znam nija šta na Balkanu predstavljaju, kakve babaroge, pa je stvarao neku o tome priču i onda je došla na našu nesreću Madeleine Albright kao žena koja je htjela iz nekih svojih ličnih ambicija i onako neke svoje lične frustracije i mržnje prema Srbima da demonstrira snagu Amerike koja je u tom trenutku bila jeziva jer je Amerika bila tada supersila bez ikakvog takmaca pored sebe, gdje su oni iskoristili, ovo što je gospodin Šenić na početku rekao, diplomatiju sa topovima i tenkovima i avionima. Ona je tu politiku zastupala, diplomatiju sa oružjem. I ona je jednostavno htjela da pokaže tu snagu i svoju i Amerike i da bude taj kauboj svjetski koji odlučuje o nekim tamo zemljama na Balkanu, a Srbija joj se tu namestila zgodno da preko Srbije ostvari neke svoje i lične interese, jer je na kraju krajeva ona naplatila to sebi u Prištini preko nekih unosnih poslova koje je imala u godinama iza toga. Ne znam da li još uvijek ima u toj telekomunikacijonoj firmi dole u Prištini udela. I ona i Wesley Clark i ne znam ko sve tu nije naplatio usluge koje je pružio albanskoj strani. Ovo ipak nije ta Evropa, ovo nije taj svet 2020-2021. godina. Sigurno da je ovo sada neki novi svet u kome Srbija može da se bori na jedan bolji način, smisleniji, mudriji. Izvukli smo neke pouke, naučili smo valjda gdje smo grešili i da bi sada bilo vreme da u delo sprovedemo to nešto što je nakupljeno kao jedno loše iskustvo, da napravimo nešto konkretno dobro. U Dejtonu je Milošević odbio nezavisnost Kosova. To se krilo, ali je to istina. Znači, taj Slobodan Milošević, koga su svi napadali, ja nisam, ali je to tako. I on to, i Šajnović to zna.
Znači, Milošević je bio u jednom vremenu koje je bilo jezivo na svetskom nivou gde se nije do kraja snašao. Sve se ponavlja, samo sad su možda malo drugačije okolnosti, ali pritisci će biti možda još jači na Vučića nego što je Milošević trpeo. Pa gledajte, da Socijalistička partija Srbije je neki naslednik toga. I mi pokušavamo da održimo tu neku situaciju koliko možemo. Jasno. Ali mi smo manjinski partner. Da. Znate, većinski, kako budu rekli. Jasno, hvala. Borba je u svakom slučaju neminovna. Borit ćemo se, što se kaže. Borit ćemo se, naravno. I sve snagi. Hvala vam puno. Sa verom u sebe. Tačno. I poruka... I verom u tebe. Hvala, gospodine Fila. I možda je najbolje retoričko pitanje, zašto je Srbin Srbin uvuk? To kad bi znali odgovor na to pitanje... Srbija je ipak opstala, pored svih vukova, i opstaće i sad. E, ali opstala na 7 miliona. Bilo bi nas 30, da nismo tako. Da nismo ovako obstajali. Hvala vam puno. Za Vikend jutro na Happy govorili su Nikola Šajanović, Toma Fila i Miloš Garić. A evo čime se bavimo u nastavku programa.